Bela ili mesnata slanina uvek je to pitanje koja je bolja, koja je zdravija. Što se kaže bela sapunjera, mesnata prošarana, pančeta i slično. Lično ja više volim belu, em što je na pijacama jeftinija, to jest možete i kupiti jeftinije, em po nekim studijima čak i zdravija. Neko kaže da je ovako mesnatija, što se kaže, ukusnija i da je svi više vole, a našto deca. Ja, evo, recimo, lično moja, više vole sapunjeru. Kaže da je lakše jedu, dok im je ovako išarana, znači mesnatija dosta tvrđa. Sad, što se kaže, ukusi su različiti, pa svako da odluči po svom.